Pozdrav. A šta je tada problem? Nije problem, nego te pita. Zašto me pitaš? Zato što ste u drugom. A to mi sam te ovdje, šta te to... Ja te remetim. Smiješ, a vidim da te nešto dobro ne sakira. Što te remeti to? Što mi je remeti? Popitam te sam. Ali ima što to mi je remeti? Nemaš. Šta je to? Ja ti kažem. Da, sam rekao da... Eto. Dobro, pitam se ja. Sad te pitam, ne znam kako. Pa ne zaustavilo me kao ovo.
tu... Šta je ona? Ne mora ponoviš. Come on.